Jelenko, Mirze Tisenović, uzijet od Mirze Fišek. Četvrtog u Topličama sa Gezonjom od Fipe. Malo ga slavio. Prvo što... No, ovaj... Kad ga ovaj počne sad slaviti, on će prijeći vam na Golubovu stranu. Neće. Hoćeš, ba, nemoj lagati. Neće, pazi Golubovu. I drag nama, i miran, i najbitnije, evo, sam, samo ga natjeram u štalu i zatvori, znači, svežem, on apsolutno nema agresivnosti, nikakve. Voli se pogleda dobre borbe, a pogotovo sad kad bude... Ma volim pogleda dobre borbe, a dobre i vlade kakve. Nadam. Evo da mene čuje. Ne čuje, ne na slobu. Jelenko, Mirze Tisenović, uzijet od Mirze Fišek. U Mirze taj osmijeh, ko? A! Volimo me, šta će? Kila! Imalo je naš, ali... Imalo 8 metara sa. Ima. Oko 800 kila je sad. Nema šta, nije ovakav leđa mu, ja sam ga gledao, ali je sad stvarno vrat. Bik koji nije nikad isto. Nahranjen je, nema šta. Utegnu. Samo malo manje bosti. Evo ide. Deseta godina. Nije mu borbi fal. Mira, vrat. Djetre. Dan, sada idem. Malo je ga ovaj, brizan ga malo. Aha. Mirzeta Husejnovića. Koje je ovo mjesto Mirzeta? Živinice, Ciljuge. Ciljuge? Yes. Uzet od Bokija Tanasića, poslije Mehre Pajića Koridi. Bok je ošao i uzeo i odmah na transfer listu. Radiš. To je bilo. Smješten je, nema šta. To je bilo. Pa miran je to ovo, pa evo. Jer malo zbrnica. Ajde, ajde. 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 Ajde.
Ode. Ode, se zarobio ovdje. Ajde, golubove. Ajde, ajde. Ajde. Ciljuge živinice kod Mirzeta Isenovića. Koliko je težak Mirzeta? Lagan je prije 7 dana 686 kila. I vaga arena do 700 kila, znači nikakav problem nije. Sve do 700 kila vaga arena. Dogovoren da je 108.4. Živince, cilju, tamo... Toplice. Gorića, Toplice. Protivnik. Gevzanja od Almedina Pipi. Kakanjac. Yes. Dobra borba će biti. Golub nije star. Nije. Koliko je? Bok je tako rekao da je ovo 5 godina. Golube. A nije. Hođi. Hođi golubi. Hođi. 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 Hajde golubi. Hajde. Hajde. Hajde golubi. Pa mi je trener babo. Za hranu. Za istranu. Za izranu. Za izranu je babo glavni. Belma, ljubimac goluba. Yes. Belma i Tarik. Belma i Tarik. Tarik je u školi nam. I on će ako Bog da u Toplicama na njihovo ime ne ide. Fini, nema šta. Ma voli će. Nešto je bilo davno, neki dan na prodaju. Šta je to bilo? Nešto se bilo ljut izgleda. Pa dobro, malo su nas ovdje, kod nas, ovi, na Tugorskom kantonu, ocjenjivali, tako reći. A prošlo je te brzo izli. Pa prošlo. Ne bi ono Jelena tamo i on, baš danas smo ga snimali, on je golub je sve, ali Jelen je Jelen. Ali ovaj, i prodavanje moraš u kući, onda ovaj, svađa. Pa dobro, pa volimo. Zavoluje se previše, ja. Zavolili smo ih. Mislim, i hrana, što kažu, ne smije im faliti. Njima ne smije da fali. Kuha se tamo, vidimo. Evo, vidio se. Hrana se kuha, znači, žito, ječam, rad, gra. Golube. Probiraju hranu, a. Pa, posane, mandarine, evo i to ćeš da vidiš, jedu mandarine, znači, imate mandarine, kupuju i to prave mandarine. Izdao ćemo i golub? Hoćemo. A ko je Jelena i goluba? Eto.
To ono ne vere. To ne vere, znaš kako? Oba dva su moja, pa bi mi žao bilo. Za kojeg bi navio je? Pa navio bi za Jelena. Da iskren budem opet za Jelena. Zato što je teži. Pa nije što je teži, Jelen je. Volimo mi ovo bez daljnjeg i sve to stoji, ali Jelen je... Prvi. Jelen je nešto, ja mislim što se... Pa prvo, ima pobjeda, malo ga slavio. Prvo što... No, ovaj, kad ga ovaj počne sad slaviti, on će prijeći vam na golubovu stranu. Neć. Hoćeš, ba, nemoj lagati. Neć, pa ti golub rijet. Ono... Golub i on je i drag nama i miran i najbitnije, sad samo ga natjeram u štalu i zatvori, znači svežem, on apsolutno nema agresivnosti nikakve. Ni prema dijetu, ni prema bilo kom. A ova mezinica, belmica, kojeg ona voli? Oba dva. Oba dva, mora jedan više. Kojeg više? Ha? Sad je me kojeg više voliš? 50%. 50 goluba, 50 jedan. Ne, mora biti jedan 50, jedan 49. Kojeg bi sebe odabrala? Kojeg? Aha, pa okay. Goluba, zato što će na njeno ime u topicama ići. Aj. Zna, goluba, zato. Goluba. A ne, nek se oni zdravi živi. Šta će biti? Miran. Volić je dobar Miran. Pa naučio kod Bokija gor da pase samo, Hamar. No nije ni kod Bokija dugo bio. Nije on kod tebe. A ima paše kod Bokija gor. Pa to dobi je. Ja sve viče, skoro sam nje kupio, skoro kupio, kad sam ja neki dao nešto i počam ja jelca u krajem augusta, početkom septembra. Ja, krajem augusta ga kupio, polovinom augusta. Kupio golubu. Golube, odi ja, odi. Odi. A što slatko jede? A, mrzit. Slabo hraniš izgleda. Ja. Da pase. Da, motku, ne dajmo tamo. Znaš kako je mekinja po nestašica sad u mlinovima pa. Idi motku, da dajmo tamo. Nisam, ne ide ga boli. Idi motku, da dajmo. Eto što bude, ako ko bude zainteresovan do 700 kila, znači ne biramo. Alo. Голуби. Thank you.
To ima tamo i trening, a? Sve si napravio i... Usjasale te. Evo, stesali su koru svu. Valjaš su mirni ovako. Ma mirni, pa volao bi oba dva, volao su mirni, na ne, ovo što se tiče toga, ni ubos, ni poletiti, ništa, evo vidio se ona Jelena. Znači, bez bocke, bez išta, on ide i... A i ovaj. Neki što bude do 700 kila, sve sa golubom. Golubi! Gani! Uđi ga ovdje. Uđi. Sad ćeš baš i vidjeti kako to ide. To nema ni veze. Hajde golube namjesti. Hajde. Hajde namjesti golube. Hajde namjesti golube. Hajde. Čuvaj odatle. Babo. Ajmo. Ajmo. Vidiš šta mi nabija. Ajmo. Kao što sam fali koji je bik. Više voli Jelena. A, će. Ajde, reci. Dok te snimam, reci koga više voliš. A može malo više Jelena, jer je duže kod nas. A to? Svaka čas. A kada, braćo ti više voli goluba. Jel da je? Ne da, kad je on ovdje, on me ne da priđem. Ne da? Ja. Ljubomoran, ja. Aj, šta ćemo mu... Kad će doći iz škole da ga naružimo? U
Oko šest, da ga naružimo, da ne smije ti zabranjivati. Da, i mandarine. Evo, mandarine. Sve jedu, znači. Malo vitamina. Yes. Evo si tu pedu mandarin, da ja i doma pedimo. Ima, sad ćemo mi u kuću kapu, da vas u kući ima. Mala se mi šalim. Mandarina. Jel li bi? A ovo je baš... Evo, deda je skuhao... Šta je, kako je ovo smješao ovdje? Žito, bosanac, ječam, raž, gra. Žito, bosanac, ječam, raž, gra. Yes. Znači to se kuha svaki drugi i treći dan. Svaki drugi dan. Svaki drugi dan. Znači skuha im se svaki drugi dan, to im bude skuha mi ne mora tamo. Lonac na polju, bude ih dva dana, njima dvojici. Svaka čast. Evo baš tu, neki dan sam u nedelju sam išao da vezo im opet 300 kila bosanca to biti. Pošto njeg teže naći ne dolaju. I blidu. Idem, tražim po Zahirovićima, na internetu pišem kogod ima da bosanca kupim. Bolje im paše, a? Pa bolje je to što kažu domaće naše žito. Vidi se na njima. Jelenka, svaka čast. Pa na njem se najbolje vidi. To je. Ja sam ga kupio, svi su mi govorili da se taj voj nikad neće moći više ni nahraniti, ni popraviti, niti taj voj moći da bude nešto, a međutim evo im dokaza da taj voj može biti. Ja sam se iznenadio. Iako je 10 godina, znači evo dokaza da može da se nahrani i da bude... Smije 6 kile? Smijem da kažem kile, znači voje u borbi i to mogu da svakom vaga rena više od 800 kila ne smije imati. Znači voj sad ištale da izađe sit i da se izvaga 836 kila. 800 kila znači u borbi više ne smije imati od 800 kila. Sad znači 836 kila. Yes. A što se tiče protivnika 820 kila, nikakav problem nije. Hoćemo pobosu. Idek sa svaki. Znači 820 kila, protivnik može bude do 820 kila, a ono više od 800 kila ne smije imati bolje. I on ide toplice, živince. Ako Bog da toplice kod Jarana Zerke, 28.4. protivnik je Garanja od Mučeta Vokića, mog Jarana. Ako gledam uće, nemoj se pripadat bak. Glavni i odgovorni kod Mirzeta Usenovića, babo. Izet. Izeta smo zatekli, vari smješu neku. Jest. Kuvam kukuruz, ječam i raž za volove Mirzine. To neka gebira stalno ide na kuhanje, a? Jes, to svaki drugi dan se kuha i oni prerađuju. Imaš volju za bikove? Pa ja sam to uvijek imao volju, sad sam ostario, pa ne ja to više imam unuka Tarika, oni to vodaju i rade. Ali imaju tvoju podršku je? A imaju podršku, sveđe ne mogu oni da završe, ja pomognem. Da. Ode li se malo i na koride? I... Odem ja na koride, onako samo da gledam, a ja da... Ovo ovdje bliže? Pa išao sam i dalje, išao sam i u Visoko. A dok se mlađe je bilo? Pa idem ja i sad idem sada. Neka. Voli se pogledat dobre borbe, a pogotovo sad kad bude... Ma volim pogledat dobre borbe, a dobre i vlade kakve. Nemoj da mene čune. Ne čuje, ne ima slobu. Koje više voliš, Goluba ili Jelenka?
Ma nekak mi je Jelenko draži zato što je on ovdje duže, a i ovo volim. A Jelenka ne bi mogao se rastati od njega kad ne znam koliko ko da ovo para. Znači ostaje ovdje još dugo? Ostaje on. On. Ako se ja budem pitao, a prilike ću se pitat. Nekada nek bude, nek samo jede i nek leži. Mogu ja njem zaraditi. More se zaraditi. Ma more. Dobro ste ga uhranili, nema šta. Zaradim ja dobro. Zadovoljan sam mašao. Nek sam živ i zdrav, pa vidimo sa ko Boga. Imamo da bude sasrećom taj rad vaš što radite. Hvala, živio. Nek je tebi sretni, Aran. Hvala, Aran. A pogotovo ovoj ljepotici, Belnici. Živi bili i vidimo se, Aran. Ako Boga.